Dobar dan, zato kad mi Jelena nespravno. Svi smo mi u Ovih dana sam mnogo emotivna. Tako duša želi. Molitveni plač. U očima svaki putokaz duše, klonunost, bol i vape. I za te tišine moj plač, nemoćna sam, svesna sam i videla u njoj. Svaki dan on sve jači je vidik moj. Skupnem se u riznicama sećanja, loših poteža, ispucalih rezova. Život to dobro presortira. Ovo nikada nije bio naš rat. Najmanje moja. Dovoljno smo svakim danom gubili nas. Bezboj primjera osakaćenih izgubljenih duša. A iskušenja takve, jačinom drobi svaki dan. Zamišljala sam svet i ljude drugačije. Volila bih da nikada nisam osetila ni jedan rat. Pamte oči, sav taj strah. Pamte duša, svaki jecaj. Zebnem dok stalnog neprijatelja, molim se, mojima, mom narodu, nek nam je na spasenje duša naša. Hvala. Ovo sam danas napisala i unazad par dana je zaista teška situacija u Rusiji i Ukrajini. I nek je Bog sa nama. Što se tiče moje kreacije, ova haljina je nastala 2016. godine, još uvijek traje, ali detalji na ovih haljina su moji cvetovi, ručno rađeni, ima ih 50. Interesantno, hvala puno. Interesantno što ovi cvetovi zaista umeju da govore. Kad ne nosim haljinu dugo, onda se ovi cvetovi skupe ovako. Onda ja naravno svojom magijom imam jednu čarobnu malu pilicu. I samo malo je prepegla i cvetovi opet budu ovakvi. Tako da se nadam da ću češće nositi ovu haljinu, zato što plavu boju mnogo volim i plava boja čini slobodu. Hvala vam.